Pozdrav za sve gledalce kanala Novi dan. Ćao! Dobrodošli U naš novi video. u naš najnoviji video. Dugo nas nije bilo, pa smo malo Pauzirali. sad došli na naše selo. Idemo u novi recept, jel tako? Naravno. Novi dan, nova nafaka i novi recept. Pozdrav za sve, samo da vas podsjetim. Vidim, mnogi nas gledaju. I imamo lijepe preglede, ali nemamo pretplatnika. Šta je to? Znači, ništa vam nije da se pretplatite, jel tako? Naravno, to je besplatno. Besplatno je, vama je besplatno, nama puno znači. Znači dole ono crveno što piše pretplate, sad za vas je besplatno. I to je to. U našem gradu dole magla, Užasno je dole, zagušljivo. a kod nas evo sunce progrija. Dole je sezona grijanja uveliko počela. Sve u svemu lijep dan. Idemo danas na novi recept novog dana. Ja sam počela sa pripremom. Ti već počela? Pa polako Ajde. idemo. Šta danas pravimo? Predstav nam, jelo? Danas će nam praviti za ručak pileći file. Sunce nam pravi ozbiljan problem sa Neka baš je lijepo prija. Pileći file. sjenom. Rolovani pileći file. Rolovani pileći fili. Naravno. S tim što Da. ću unutra staviti sir, Sir, pečenicu, pečenica ide ova naša visočka, jel? naravno, i sjećaš se dana kad smo brali vrganj. Vrganji. I sve ćemo to lijepo da začinimo unutra sa suhim To vrganjima. je suhi vrganj. Jeste, sam sam ga ja malo pokiselila prije u vodu, Bravo. jer suhi vrganj je takav. Da on To je malo onaj mekša. prošli put kad smo ga nabrali, to u prošlom videu ima. Jest, Ko nije gledao nek pogleda. jest. Našli smo ga nekad u oktobru, jel tako? Pa jeste, ne znam, 30. oktobar koliko se sjećam da je bio. Da. Znači idemo piletna, a da mi reci ova pečenica ti je malo masnija, jel? Ja s razlogom uzmam masniju pečenicu. Da? Pošto su ovi pileći fileti suhi, Da. njima je potrebno ovako nešto, malo da ih Sam da da snimim. im dadne taj sok, tu malo sočno stanje. Jednostavno da Jest. podmaže, jer Jest. su oni stvarno suhi. Inače, dok se roluje, suho bi bilo, Suhi. žilavo. Da. A ovako ja stavim malo ovu masniju pečenicu i to bude super, Top, izvrsno. topova bude. Jeste, eto vidjet ćete pa probajte. Šta se rekla još nam treba Treba nam jaje ide, jel? To je za pohovanje. To ćeš kasnije pohovat. Sad, evo ja sam počela sa pripremom filea, sad ću malo istući čekićem da oni omekšaju. I onda ću samo malo da stavim bibera, sekundicu, suhi začin. Onda ide unutra ovo već što smo pripremili. Roluje se i Ide u preznu, Ma, brašno, jel tako, ide u standardno. brašno, pa u I idem jaje. ja Da nazdravim. da nazdravim živli mi 100 godina. Znači sad moramo dobro istući. Ona omekša još. Da. Pošto fileti sa ove strane imaju ovako, ovo malo vidiš, ovu ko zaštitu. Sad ne znam Zaštitu, šta je. jaja. Ja volim ovako malo nožem da to nasjeckam i onda se oni malo bolje ispuckaju. Jer prilikom pucanja ovo spriječava da se one Ja, to je to. dotjeraju. Dobro, ti ideš na... Znači, dobro izbatinat koliko možeš, jel? Baš tako. Ovo je inače bučan posao. Ima to malo, mora se jače malo. I to nešto baš Ispuca, jel? ispuca dobro. Pa mora se ispucati da bi se lakše zarolalo. Ali ide brzo. Nije Nevjerovatno kolika je dole magla. A kod nas je baš evo sunce i progrjelo. Na selu je život.
Sad idemo začine stavljamo. Ali ja samo stavljam unutrašnju stranu koju ću rolati. Išla si malo bibera, jel? Ide malo bibera. Ovako malo suhog začina. Malo vegete. Pa ali može staviti ko šta voli, ima toliko tih začina. Pa ja moglo bi se sad tu i senfa malo namazati, svašta nešto. Ali mi ovaj put nećemo. Idemo sir. Sir. Čekaj, okrenut ćemo ovako s ove strane. Pa ja kako ti je lakše okreni. Naredamo znači. Idemo malo pečenci. Pečenica naša ide. Jeste. Ćemo staviti još jedan rižan sira. Stavi, znaš da ja volim taj sir. To inače onaj Milleram, jel kako? Jeste. 40% masti. Jak. Nekaj. I idemo sa vrganjima. Da začinimo dašak sve prirode ovo u svemu tome mesu, jel tako? Jes. Treba mi jedan manji komad svega. Inače, evo, sada smo hodali malo po šumi, jednu šetnicu. Našli smo nekih organa, evo, danas je 12, jel, kako rekao smo, 12. novembar. Ima ih, ali već su stari, znači nema. Idemo čvrsto rolanje. Čvrsto rolanje. Super, tu ti nešto. Ja ću to ovako da stavim, pa ćemo... Ja sa strane, može. Pa ćemo i kasnije, jeli, uvaljati u ovo ostalo. Poslije ćemo dok pripremimo vatru uvaljati u brašno, pa u jaje, brezlu i ide na prženje. Ok, idemo dalje. Pred kraju si? Jesam. Ide brzo, nema šta. Ide brzo, znači samo punimo ih i rolamo ih. Evo ovdje su već. Kao ja bi rekao da mi baš liči nekako na sarme. Sarmice od fileta, ja. Kako ti to? O, što mi se ova malo... Ide. Bitno je samo započeti. I onda se ova sama zarola. Ljepota, dragi gledalci, eto. U daljini se čuje neka muzika dole u gradu. A znaš šta, onaj vikend je narod odmara. A i toliko je lijepo vrijeme. Pa sad je tek poslije podne ugrije. Ali je lijepo. Puno oblaka, puno. Bar ovdje kod nas je. A, kod nas je ovdje. Čim je ono visina, ono ima svoju čar. Eto, rolnice su spremne za prženja. Malo ću samo ovako ovog sitnog začina. Rolnice su spremne, po mom skromnom mišljenju izgledaju super. A super su i kad se isprže. A, dobro si ti ovo nešto. Super. Super. Idemo dalje. Vremenom se naglo mijenja. Opet. Ajoj. Idemo jaja. Ovdje je neizbježan vjetar. Biće šuma. Na snimku. Pa nema veze. Da mi napravimo hranu, pa onda može da puše koliko hoće. Bitno je da mušterija, kako se kaže, nagodna. Da mi ispršimo svoj ručak. Jaje samo posolimo. Znači ja kad kuham, ja volim da kuham napolje. Napolje, pa to zato mi tu i vraćamo se korijenima. Mada ovo baš nije rana za korijene, ali nema veze. Pa nema veze. Naše dede, nane, naši preci nisu imali ovako ovo. Znaš šta, mi spajamo staro i novo doba. Eto. Idemo sad, znači valjamo. Idemo na valjanje u brašno. Prvo idemo u brašno. Jeste. Neko ovdje stavi čačkalicu, ja ne stavim. Ja da se ne bi otvarala.
da se ne bi otvaralo, ali jaje, brašno, prezla, to sve tako lijepo zatvori. Ona će povezati. Da nema potrebe, jer čačkalca se stopi sa mesom i ne do Bog možete se ubost. Gosti dođu i čačkalcu pojedu. Idemo jaje. Tako je. Idemo jaje, znači. Jaje. I u prezlu. Prezla. I prva rola je spremna za prženje. Mene, ja mislim da novi dan, ja i ti, samo mi ovako kuhamo. Samo. Ovo je naš način, pa. Ljudi imaju stolove, master šefovi, ovo, ono, ne kaže ja da oni svaka njima čast. Ali mi nađemo jedan drugi fol. Pa rekla sam već, znači spajamo novo i staru. Baš bukvalno starinski, onaj, sa malo te pratiće opreme, jel tako? Ali to bude ukusno, volio bi da gledalci imaju priliku da probaju. I opet kažem, zapratite nas. Ništa vas ne košta. Ništa vas ne košta. Nama puno znači. Za još ovakvih videa iz ovih naših prijedjela, ove ljepote, šume, prirode. Napolju nam je se vrijeme naglo vrijeme. Kiša je počela, naglo da pada, vjetar puše, toliko da ne možemo da snimamo. I morali smo se predstaviti nešto. Snimanje je prebačeno unutra, vikend. I dobro teče, da vidimo, možemo okrenuti malo da vidimo. Super. Lijepo se prži. Ma, super. Jednako sa svih strana. Počeli rumenit. Ali nekada, još pomalo smanjili smo temperaturu, pomalo mešćane. I pomalo da se... Da. Evo super. I eto ga, naš ručak današnji je gotov. Moram reći, svaka čast. Brava za mene. Kako su se zatvorile, kako su se ispržile. Ispržile se super. Mada nas je ovo vrijeme poremetilo. Šta ćeš? Protiv vremena se ne može. Možeš nam jednu razred da vidimo kako izgleda. Hoću, samo moram reći, ja nama još pompir pripremam kao prilog uz ovo. Može prilog šta hoće, krompir salat. Može krompir salat. Vidi kako su se samo. Ma ne, to je. Vidi li se to sve tako? Čekaj, ovo ću malo pomoći. Malo smo trebali svjetlost. Ali eto. Evo je. Mislim da je super. Vidi kako je ona samo sočna. Sočna. Sir se istapio, vrganji se ispekli. Prelijepo. Šta reći? Probajte ovaj recept, nećete se pokajati. Nećete sigurno. A ovako ćemo još malo isjeći. Vidiš. Ma ne. Prelijepo. Prelijepo. Fantastično. I eto, tako. Fantastiko. Pozdrav, probaj, ajde možeš malo da probaš. Da vidimo šta ćeš reći za svoje kuhanje. Pa ja bi ipak tebi da degustiraš. Pa ne mogu da snimam i da degustiram. Pa ja ću ti dati ovako. Ajde, može. Polako. Samo da se ne spržimo. Što to, ja malo slađe jedem, jel? Ja mljacam kad jedim. Evo i ja ću da probam. Prelijepo. Limun obavezno ide preko. Topi se u ustima. Topi se u ustima. Super. Pa ništa, Raja, probajte ovaj recept. Opet kažemo, zapratite nas, lajkajte i vidimo se u idućem klipu. Kome se svidlo nek zaprati. Pozdrav veliki za vas. Ćao.